Neizbežni medenjaci u susret praznicima svake godine se pojavljuju sve lepši i maštovitiji na izložbama udruženja pazovačkih žena koje radi pri skudu Janko Čmelik. Svojim vrednim rukama maštovite ideje pretvaraju u božićne i novogodišnje ukrase, slike, ukrasne flaše i čaše. Sve se to moglo vidjeti na Mikulaškom bazaru. Medenjaci, to je nešto što uglavnom vezujemo za praznike božićne. Ana Filip, jedna od onih žena u Pazovi koja pravi medenjake. Redovno, svake godine, i onda sam od udruženja žena kod despod Jelice i njoj pravim svake i kad imaju po selo, tako da sam stvarno aktivna već 2 godine i kod njih. To mi je, mislim, volim to da radim i od srca, što kaže, srce srcu daje svakome. I ko je to sve smišljao i radio? Pa to je moja čerka smišljala, a ja sam radila, ja sam pomagala. Znači, pripremala orase, šišarke, lakirala, ovo čokoće lakirala. E, loza nije, loza je salno, tamo je sve prirodno. Inače, ovo drugo, i ovo sam ja pomagala. I kakve su cene tih proizvoda? Onaj ko je kreativan može da uradi sam za praznike, ko ne stigne ili nije toliko kreativan može da kupi, ili tako? No, može da kupi, nije to strašno. 20, 30 dinara, 50, 100, zavisi, ovo 300, ovo isto, ono 600 i tako. Cene su tu. Mnogi su posetioci došli samo iz znatiželje da vidi šta se na bazaru nudi, a pri tome i kupili sebi nešto za uspomenu, da se počaste za praznike i ukrase svoj dom ili pak prigodnim poklonom obraduju neku dragu osobu.